Hello dolls and boys, dobrodošli u naš novi video. Dobrodošli i od mene. Naravno, pre nego što krenemo na sam video, moramo da vas podsjetimo da se subscribe-ujete na naš kanal ukoliko to niste, da lajkujete ovaj video i da komentarišete ukoliko vam se naravno ovo dopadne. I ja sam zaustila da kažem da obavezno uključite zvonce zato što smo primetile da tek tako stignu notifikacije o tome da smo nešto objavile, pa ukoliko ne želite da propustite ni jedan naredni video, vi kliknite to zvonce, to je minut posla, a imate zaista onako jednu veliku korist. I odmah da pređemo na temu videa, možemo? Naravno. Tema ovog videa, mislim, vidite već iz naslova, ali mi smo za vas pripremili testiranje novog Catrice pudera. Nas dve ga sad već imamo na licu. U nastavku ćete vidjeti kako smo mi nanosile taj puder i koji su neki naši prvi utisci, da tako kažem. Ali evo, možda ga nosimo sad već recimo od nekih sat vremena sigurno, da. I za sad, evo, možete da vidite kako on izgleda. Namerno ga nismo setovale, da bismo vam tačno pokazale kako se on ponaša tokom celog dana. Jeste da imamo neku šminku preko, u smislu imamo bronzer, highlighter, rumenilo i imamo korektor, ali nemamo puder u kamenu, njega smo skroz izbjegle, posebno ne na ovim mestima kao što su nos i brada, imamo tu malo highlightera i čelo, da. Imamo malo highlightera tu, ali namerno smo ostavile dakle ove delove bez kamenog pudera kako biste vi najbolje mogli da vidite kako se puder ponaša, a i kako bismo mi mogli onako najiskrenije i najbolje da ga recenziramo. Evo ga i puder, uletit ću vam da pokažemo, dakle to je ovaj puder True Skin, novi puder od Catrice-a, to je kao Hydrating Foundation Long Wear. Šta to znači? To znači da je ovaj puder namenjen prosto, pa ja bih rekla svim tipovima kože, to ovdje piše. Zato što ako je hidrirajući puder, znači onda je sigurno namenjen svim tipovima, jer svima treba hidratacija. I masni koži, i suvo, i osjetljivo i tako dalje. To što je long wear znači da bi jako dugo trebalo da traje na licu i da se ne skida. I također kaže da je hidrirajući, što je Jovana rekla, da će hidrirati našu kožu jer sadrži obogaćenje hialuronskom kiselinom. Tako da mi se nadamo i da će nama dati sve to što obećava, vidjet ćemo to u toku dana, ali testirat ćemo ovaj puder za vas u ovom videu. Ono što se meni do sada sviđa jeste to što stvarno ne osjećam da imam puder na licu, dakle nema onog osjećaja zatezanja ili težine samog pudera na licu, tako da je to odlično. Što se osjećaja tiče, meni je savršeno. Slažem se i ne bih tu ništa više dodala jer bukvalno se osjećam isto, ali ono što je moj utisak jeste da jako se lako nanosi i lako se senči i uopšte se ne uvlači u ove ovde bore, ali generalno i ove pore tu oko nosa i ovde na obrazima. Čak i ako mi nemamo primer, na primjer, ispod, jer smo htjele zaista ovo da testiramo, imamo samo dnevnu kremu. Tako da, zbog toga mi se sviđa ovo, stvarno se ne uvlači ni u kakve linije na lice ili dubljenja, ali je super jer ima visoku pokrivnu moć. Ima visoku pokrivnu moć, a ne uvlači se jednom rečju. To je nekako sve što nam treba, a sad u nastavku ćete vidjeti kako mi nanosimo taj puder i naravno javljamo vam se za nekoliko sati. Ćao! Ćao! I sad krećemo na posao. Probat ćemo, dakle, kao što smo rekle, True Skin puder od Catrice-a. Ja ga do sad nisam probala, Jovana jeste. Ja jesam, ja imam već neke formirane utiske, ali pravit ćemo se da ih nemam i da sad zajedno probam ovaj puder, mada ću vam ja preneti šta mislim o njemu iz ovako, da kažem, korišćenja od nekoliko dana. Da, pošto ja nisam, svakako se radujem da probam i da vidim da li je toliko dobar kao što svi već pričaju, mada i Jovana mi je rekla da jeste. Tako da se radujem isprobavanju i nisam znala da ono ovako izgleda. Ne. Kako se otvara ovo? Ne odvija se, nego sam povučao normalno. Aha, super. Evo, dođi kod mene i zezne mi puder. Šalimo se, nanaćemo na podlag. Nanale smo dakle ovdje puder i sad ćemo da malo razmažemo to pod prstima. Prvi utisak jeste taj da nema miris, što mi se zapravo sviđa, jer nemam osjećaj kao da stavljam nešto što je štetno na svoje lice. U smislu, kad imam neki osjećaj, odnosno miris na recimo alkohol ili tako nešto, onda znam da je taj puder užasan. I da ne odgovara prosto našem tipu kože. Ja nanosim puder Sophie's Choice crnim beauty blenderom koji je malo mokar. A ja nanosim Expert Face Brush četkicom od Real Techniques. To je ono 200, ali tako? Ima broj, da, 200. Evo, kao što vidite, nijansa pudera je meni, ja mislim, malo svetlija. Ne znam šta ti kažeš. Pa možda i meni, ali mislim da sve to može da se sredi kasnije sa bronzerom. Da.
Tako da jeste nijansa malo svetlija, ali mislim da će to lepo da stoji na licu. Da, jeste malo svetlije i meni, ali svakako sve to ćemo to kasnije srediti. Bolje da je svetlije nego tamnije, pa to nam što popravi. Jeste. Slažem se, uvijek je bolje da je svetlije, kao kad je tamna, to je užasno. Da. Pogotovo sada kad smo, mislim, kad nismo... Sad kad smo kao duhovi. Da. Da mi se sviđa ta pokrivna moć? I meni, jasno se vidi, pokrivna moć, stvarno mu je dobra pokrivna moć i kao što vidite mi imamo neke flekice od tretmana lica, ovog higijenskog, tako da kao što možete da vidite puder sve to fino pokriva. Sviđa mi se. Drugačiji je ovaj puder kad se nanese blenderom i kad se nanese četkicom, to mogu da primetim. Mislim da je kad se nanese četkicom mnogo veća pokrivna moć. Baš sam sad htjela da te pitam koja je razlika. Ja mislim da je to. Zato što ja inače puder nanosim ovim četkicom, retko kada nanosim puder beauty blenderom. Isto i ja, da. I baš sam htjela da pitam Jovanu kakva je razlika u odnosu na... Ova dva. Ja mislim stvarno da je manja pokrivna moć, ne znam šta ti kažeš. Pa meni se sviđa, mislim ja... Ali lepo izgledate. Da, baš je onako lepo sve izblendano, tako. Ne znam kako izgleda to na kameri. Da, kako izgleda na kameri vidjet ćemo posle. Vi svakako javite vaše utiske. Ali mislim da se ovako sa blenderom dobija baš onako prirodan finish. Da, meni ono što se sviđa odmah, što mogu isto da kažem, jeste to da nemam osjećaj težine na licu. Znači, definitivno je fresh wear, što bi se reklo, odnosno lagan je na licu. A ima dobru pokrivnu moć. Dakle, vidite, sve je onako pokrije što je trebalo, prekrije što je trebalo da prekrije, ali... On je inače obogaćen hijaluronskom kiselinom, tako da bi ujedno trebalo i da neguje lice, a to doprinosi tom laganom osjećaju. Tako da mislim da zbog toga nam se sviđa kao što je lagan. Da, i ne treba vam mnogo pudera da biste prekrili se. Ne, sa blenderom treba malo više nego s četkicom, meni treba malo više nego tebi pudera, ali uopšte ne treba velika količina da pokrije cijelo lice, to je baš super. Jer baš je onako tečan, nije gust. Obično su ti mat puderi visoke pokrivne moći gusti, ali ovaj nije, ovaj je onako tečan i samim tim je dosta lagan na licu, to je moj neki osjećaj. Da, meni je, zato što je tako tečni, podsjeća na Bourjois Healthy Mix, ali samo sa mnogo više pokrivne moći. Da, baš to. Znači taj neki osjećaj ostavlja na koži, ako ste probali Bourjois Healthy Mix, onda znate koliko je to lagano i lepo. Ja bih rekla da smo nas dve završile. Završili smo s nanošenjem pudera, tako je. I kao što vidite, naši prvi utisci su tu. Dakle, lagan puder sa punom pokrivnom moći, to je ono što možemo da kažemo za početak. I mat je na licu, što je vrlo zanimljivo. Dakle, evo vidite, nigde se ne sija za početak. Svuda je matirano kao da smo stavile puder u kamenu. Da, meni se definitivno najviše sviđa osjećaj na licu nakon nanošenja ovog pudera, jer zaista, da, kao što piše da je on... da on hidrira zapravo kožu, mislim da se to i dobija. Nekako to mi je taj neki prvi utisak. Sad ne znamo koliko to verovatno može da se vidi da duge staze, da li stvarno hidratantan i da li tako pomaže da vaša koža održi svoju vlažnost i svoju jedrost, ali ovako za prvi utisak kad stavite puder imate taj osjećaj kao da ste i nahranili kožu, a sa druge strane, mislim, vidite i sami koliko naš ten sada izgleda lepo. Definitivno možemo i da zaključimo da nam je ova nijansa malo svetlija. Da, ne znam da li smo baš duhovi na kameri, kako to izgleda, ali definitivno nam je ova nijansa svetlija. Ovo je koja nijansa? Evo je ovde, ja mislim 010 Cool Cashmere. Cool Cashmere, da. Ja mislim da je ovo najsvetlija, da postoji jedna tamnija 020 i mislim da bi nam ona više odgovarala. Sigurno, da. Eto, to su naši prvi utisci, nanele smo puder, idemo da se šminkamo dalje, pa ćemo se javiti opet kroz neka možda 2 sata, tako? Da vidimo kako se on nosi na našem licu i da li stoji na licu, da li se skinu, da li je negdje prosijao i tako dalje i javljat ćemo vam se u toku dana, nas sada čeka nekoliko snimanja, tako da baš ćemo onako uspjeti lepo da testiramo ovaj puder. Vidimo se uskoro, ćao! Pošto nam je toliko hladno, kao brzo ćemo da ispričamo. Evo možete da vidite kako se ponaša puder na licu. Za sada smo stvarno zadovoljne.
prošle možda 2 sata. I da, samo smo želeli da vam pokažemo kako puder izgleda na prirodnom svetlu. Nismo ga setovali, kao što smo rekli, dakle ništa nismo dirali umeđu vremenu. Možda se na mom čelu vidi kako sija. Da, malo možda. Ali mislim da je to ono healthy glow, kao prirodan izgled kože. Da, i ja mislim da to uopšte ne smeta. I ja isto. Mislim tako da generalno sad nam ten izgleda prelepo, malo pa smo malo bacile pogledi na ono što smo snimile do sad i na kameri puder izgleda jako lepo, tako da ako vam je bitno i to kako se puder slika, mislimo da sa ovim nema greške. To je onako iskreno naše mišljenje, odnosno prvi utisak. Da, a vidimo se kroz nekoliko sati. Vidimo se. Hello dolls, ponovo, evo nas posle nekoliko sati, ponovo smo tu. Posle nekih možda, ajde da kažemo 5-6 sati. 5-6 sati, tako pa sigurno je preko 5 sati. A mislim da je svakako to neko optimalno vreme tokom kojeg mi nosimo šminku. Toliko nam traje šminka na licu, odnosno mislim to je kao 6 sati nošenja šminke. 6 do 8 sati otprilike, tako nekako. Da, pogotovo sad sa maskama, to je svakako sve manje vremena. U svakom slučaju, evo, mislim da sad pod ovim svetlilom, mi smo vam snimali pod raznim svetlima. Danas, tako da sad možete da vidite nekako taj krajnji rezultat pudera. Zaključila jeste da sam svakako prosijala isto. Na čelu. A ostatak lica mislim da je skroz okej. Ja, koliko sam videla na ogledalu, meni se čini kao da je ostatak lica, znači da puder se nije skinuo. Da gledam, ja onako analiziram. Da, znači, čelo mi je definitivno. Čelo se najviše prosijalo, tu se puder nekako nije se skinuo, ali se lice sija ispod. Da, i brada ti se nije skinulo, ali ovde, na primjer, se svuda skinulo. Ali to je zato što sam brisala nos. A da, ali ti se skinulo i ovde iznad usana, jer smo pile kafu i vodu, tako da se skinulo i ovde iznad usana. Da, ali obrazi su tu. Da, ostalo izgleda skroz okej, ja mislim. Da, i nije ti se skinula uopšte šminka ovde na obrazima i highlighter, ništa ni nos. Sve stoji, da. Generalno sve stoji, iako ništa nije setovano i nemamo ni fiksator ni ništa. Da. Što se tebe tiče, ja bih rekla da si ti manje. Da, jeste, ali mislim da je tvoje čelo manje se sija nego moje. Pa jeste, možda malo manje, to se vidi sad pod ovim svetlom. Sigurno, da. Pod ovim svetlom se definitivno sve vidi, tu nema tajni, ovo je baš onako, da kažemo, scensko svetlo. Dakle, i meni se čelo sija, to bih ja rekla, tu mi se tako najviše prosijalo. Međutim, ono što se Jovani nije desilo, meni se skinulo malo sa brade. Ne znam da li vidiš. Brada mi se vidi, meni se tu generalno skida šminka, ali kad ja sve to lepo setujem, onda se ne skida. Znači, sa brade i sa ovog dela ovde iznad usana i oko usana. Jeste da smo pile vodu i pile kafu, ali mislim da sa karminima može to da se desi, ali sa puderima baš i ne bi trebalo. Ne bi trebalo da se skine puder tu oko usana iako se karmin skine. A meni se malo skinuo i karmin sa uglova usana, ali i puder mi se skinuo. I sad bi to moralo da se popravi korektorom, na primjer. Baš to. Ali opet, ako uzmemo u obzir to, kao što smo rekli 100 puta da nismo setovale, mislim da smo to uradile, da bi puder definitivno više stajao logično. I da ne bismo prosijale. Da, ja to mislim. S tim što uzmite u obzir i to da je nama ovaj deo lica o kome govorimo najmasniji na licu. Znači, i meni i Jovani su obrazi dosta osjetljiviji, tu je nekako koža drugačija, dok je ovde baš masna i na nosu i na čelu je baš masna. Mislim da se možda ovo ne bi desilo ljudima, odnosno devojkama, koje imaju suvu kožu. I ja to mislim. Mora neko to ko ima takvu kožu da nam kaže, da probaj da nam kaže, ali ja mislim da se njima to ne bi desilo jer je to slučaj sa nama zato što imamo masnu kožu i masna koža definitivno najbolje trpi mat pudere koji su onako baš mat i baš se ne skidaju nego su baš onako long wearing. Tako da to je neki naš krajnji utisak o ovom puderu, znači nosile smo ga tokom celog dana i isprobavale kako biste vi mogli to da vidite kako to izgleda zapravo realno na licu. Nadamo se da vam se svidio ovaj video. Da, ali čak i da te pitam pre kraja, koju ocenu bi ti dala ovom puderu, uzimajući u obzir da je 10 naš omiljen puder L'Oreal? Da, pa s obzirom na to, znači kao što sam rekla da mi nije kejki na licu, odnosno da mi ne zateže me, znači ni u jednom trenutku nisam osjećala težinu na licu i to je ono što mi se najviše svidelo. Dakle, ovaj puder je odličan za dnevnu varijantu. Mislim da je dobar i uveče ukoliko ga dosta setujete. Znači ukoliko radite baking i tako dalje, da, mislim da bi onda on bio odličan i za veče, svakako.
Tako da, s obzirom na taj osjećaj i sve to, sam malo prosijala, ajde bila bi neka osmica. Osmica, pa i ja mislim da bi... S obzirom na to da je 10 naš L'Oreal. Naš omiljeni. Ovo bi bila neka osmica jer sam dobila to što sam nekako, što i piše na ovom puderu, što je on zapravo pruža. Sve ono što obećava, on i pruža. Nama na licu, da, definitivno. Tako da, osmica. I ja bih mu dala 8, upravo zbog toga što ja ne volim da popravljam puder, znači ja volim kad to stavim da to tako izgleda cijel dan potpuno isto, jer ja nemam vremena, niti imam živaca da ja sad to negde idem i popravljam, tražim ogledala i tako dalje. Zbog toga bih mu dala ocenu 8, ali je definitivno toliko lagan na licu i sve vreme kao da ga nemate, znači sve vreme se osjećate kao da uopšte nemate puder i to je veliki plus i nije težak na licu i mislim da čak mi se ovde ne vide ni pore ni nešto što mi se vidi kad mi neki puder ne odgovara, ovo ne, znači ništa od toga se ne dešava i on se nije skinuo sad, da vi vidite, nije se skinuo kao da se skinuo u delovima da vi vidite delove lica, ne, nego se samo malo skinuo, malo prosijao i to je to i nadam se da više od toga se niti skida niti prosijao, nego da mu je to maksimum, da, znaš. Ja isto, da, tako da sve o svemu vredi probati. Da. Ako želite u potrazi ste za nekim novim puderom, definitivno probajte ovaj Catrice True Skin, jer meni se jako sviđa, znači sve što smo rekli apsolutno stoji, lepa je čak i ambalaža, zaista lepa izgleda, Rose Gold, znači samo što bismo eto mi preporučile, dakle tu nijansu koja je tamnija, pošto pretpostavljamo da svi negdje imate slično te našem, jer... Ali vi nam svakako pišite ukoliko ste probali tamniju nijansu, kako vam stoji, kakvi su vam utisci u ovom puderu i sve tome slično. Da, eto da završimo i ovaj video, znači kao što sam malo pre rekla, nadam se da vam se ovo svidelo, pišite nam da li da isprobavamo neke nove pudere, da li vam se svidio ovaj tip video u kojem mi isprobavamo puder tokom celog dana, tako da nam javite ukoliko želite nešto drugo da isprobamo i da vam snimimo, mi ćemo to rado da uradimo. Vrlo rado i eto, još jednom vam hvala što ste pogledali ovaj video, a mi se uskoro vidimo u nekom narednom videu na kanalu Two Dolls. Ćao!